Zvanični početak nove sezone u takmičarskoj 2016. i 2017. godini za odbojkašice Jedinstva i Stare Pazove počinje sutra. Na Novom Beogradu će se igrati Superkup Srbije, a protivnik će im biti osvajač duple krune ekipa Vizure. Jedinstvo je do Superkupa stiglo kao finalista oba takmičenja prošle sezone i prvenstva Srbije i nacionalnog kupa. Biće to četvrti Superkup, Vizura je pobedila u sva tri prethodna, a Staropazovčanke će prvi put se boriti za ovaj prestižni trofej. Smatram da će to biti prava odbojka za sladokusce u Srbiji i prava najava sezone koja nas očekuje ove godine. Ne bih mnogo da pričam o toj utakmici, samo ću reći da je to jedna utakmica, tu ne mora pobedi bolja ekipa, mi ćemo biti maksimalno motivisani, ne, možda izgubimo, možemo sa mnogo dobijemo. Tu srce pobeđuje, tu dobra energija pobeđuje, mora se igra hrabro, dobar pristup i ja kažem tu mora neka i sreća malo dođe i neka lopta da pređe na našu stranu. Obično te utakmice rešava jedna lopta, ako budu egal, ako ne budu išao u drugom smeru, ako budu utakmice i setovi sigurno na razliku, jedna lopta rešava između ostalog utakmice. Ja verujem u moj tim i nadam se i verujem u dobar rezultat. Trener Jedinstva je zadovoljan kako je protekao pripremni period, mada ni jednu prijateljsku utakmicu nisu odigrali u kompletnom sastavu zbog manjih povreda pojedinih igračica, ali očekuje kada počne prvenstvo da će se ekipa dobro namestiti i pružati igre koje se od ovog sastava očekuju, ambicije nisu male, juriš makar na jedan od trofeja. Sara Sakrađija je već nekoliko sezona jedna od ključnih igračica u timu Jedinstva i od ove sezone nosit će kapitensku traku. Svakako mislim da to treba da bude naš odličan servis, zatim i prijem, da ih pomerimo u prijemu, samim tim da čekamo krajeve, a uz to što ide dobra atmosfera i da mi uđemo maksimalno u meč. Superkup između Vizure i Jedinstva igraće se sutra u hali na Novom Beogradu i počeće u 18 časova.